Nova oprema u mlekarskoj školi donacija je Evropske unije. Laboratorijski pribor i aparati značiće za unapređenje praktične nastave i u oblasti pekarstva. Najkonkretnije se radi za potrebe pekarstva, to su mlin sa kuglama, možete vidjeti ovdje iza nas, tako i šejker i sita, uređaj za granulometrijsku analizu. Pored toga imamo za mikrobiološku, da kažemo, laboratoriju, imamo značajan inokulator, termostate, termometre i značajan niz drugih sitnih oprema. Škola je donaciju dobila kroz projekat Evropske unije pod nazivom Podrška srednjem stručnom obrazovanju. Oprema je instalirana, a čeka se dozvola za korišćenje od Ministarstva prosvete. Čeka se i da se epidemiološka situacija stabilizuje i učenici vrate učionice i radionice. Do tada, praksa u kućnim uslovima. Nastava je prilagođena kućnim uslovima, gde učenici dobijaju praktične zadatke koje su u mogućnosti, da kažemo, da odrade kod kuće i na kraju pod budnim okom nastavnika preko interneta, odnosno Viber grupa, Google učionice, zajedno svi komentarišu rezultate svoga rada. Kažemo, nastavnici su veoma posvećeni svom poslu, zaista daju poslednji atom snage, s obzirom da učenici zaista neki imaju uslova, neki manje, neki više, ali da kažemo, svi dajemo neke svoje maksimume kako bi zaista prigurali i ovu tešku situaciju. Oprema se i mesarska radionica, a učenici ovog profila već deo znanja primenjuju u praksi. Ovo je jedan od prvih primeraka pirotske peglane kobasice koju su proizveli đaci mlekarske škole. Ova obrazovna ustanova za narednu školsku godinu planira da upiše odeljenje učenika za obrazovni profil prehrambeni tehničar koji se realizuje po modelu dualnog obrazovanja i odeljenja trogodišnjih obrazovnih profila mesar, pekar i operater u prehrambenoj industriji.